Ova faza podrazumeva najpre nastavak fasade, tačnije izolacije škole, dakle kamena luna se stavlja, tako da ćemo ispuniti sve standarde i na taj način i uspjeti da obezbedimo i ovoj školi energetski pasoš, što je i uslov u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, ali takođe se rade i unutrašnji radovi. Planira se promjena svih toaleta, određeni deo i podova u školi, tačnije pločica, i radit će se tribine, tačnije dvorište i igrališta u dvorištu 8. septembra, osvetljenje spoljašnje, kao i ograda. Dakle, nova ograda će se postaviti i na taj način ćemo raditi na još većem obezbeđenju dece u toku školske nastave. Do kada radovi treba da budu završeni? Rok za završetak je 100 kalendarskih dana. Ja se nadam da će izvođač radova ispoštovati ovaj rok, s obzirom da su zaista ljudi radili sve ovo vreme, naravno pod određenim merama bezbednosti i merama bezbednosti najprije radnika. Mlađi radnici su na terenu sa maskama, određeni radovi se rade. Možda imamo zbog toga malo produžetak roka, ali nadam se ne previše. U svakom slučaju će sve biti spremno za dečicu kada ponovo krenu sledećeg školske godine u školu. Dakle, lokalna samouprava je ponovo iskoristila sredstva i dobru saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, je tako? Tako je. Grad Pirot ima odličnu saradnju. U proteklom periodu su uspešno realizovani brojni projekti u vrednosti od 250 miliona dinara u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike. Trenutno se radi, dakle, druga faza 8. septembra i Rogoz, a kompletno smo spremili tri nova projekta, dakle, bolnica, fiskulturna sala u školi Mladost i kompletna rekonstrukcija gimnazije. Gradska uprava je pripremila kompletnu dokumentaciju, spremili smo konkursnu dokumentaciju za javnu nabavku, ali, nažalost, ti projekti trenutno čekaju, da kažem, neka bolja vremena.